Ćao, dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo ovsene pahuljice. Od sastojaka su vam potrebne ovsene pahuljice. Ne one instant, one mnogo sadrže šećera, nego ove. Višnje, ovo je mleveni lan, bademi, suve grožđice i jogurt. Pa da počnemo. Sad treba da skuvamo ovsene pahuljice. Sipate čašu vode. I 4 supene kašike ovsenih pahuljica. I ovako kuvate ni minut da se malo zgusne. I to je to. Kada smo skuvali ovsene, sipamo ih u posudu. Onda sipamo višnje. Ovdje ima 100 grama višnji, malo jogurta, možete i bez jogurta, možete s mlekom, s čim god želite, ja stavim nekad i whey protein. Stavite mleveni lan, ima 10 grama, ove suve grožđice i bademe na kraju. I to nam je ovsena kaša i mnogo je zdravija od ovih kupovnih i možete da pravite od raznih voćki, da stavljate šta god želite od priloga. Također ovsene pahuljice su žitarice od celog zrna i drže veliku koncentraciju rastvorivih vlakana koji pomažu prilikom smanjenja lošeg kolesterola i nivoa šećera u krvi. Imaju nizak kemijski indeks, što je jako važno. Neki jedu ovsene za doručak, a ja ih jedem pre ili posle treninga, jer sadrže sve što mi je potrebno od makronutrijenata. Mislim da je bolje da se jedu za neku vrstu užine više nego za doručak. Vidimo se u nekom od sljedećih videa. Ćao!